Tako je, ima manđela čuvara. Tako je. Tako je, pozdrav za sve policijske stanice i pozdrav za sve zatvore i sve moje prijatelje koji su tamo. Tundrlaka, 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 tundrlaka. Ja sam jedina koja sme da ustane i da pozdravi Kotor. Ako pričaš da igrali smo žmurje tvoje. Ja sam jedina koja sme da ustane i javno pozdravi prijatelje iz Kotora. Kako se ono zove ta pesma? Suze moje, moje verne sluge, ja sam noćas kraljica tuge. Ispred mene Darija nema, iza mene tvoja uspomena. Jovana, dođe opevamo kraljicu tuge za ovu eminentnu gospođu. Iza mene Darijova uspomena, suze moje, moje verne sluge, ja sam noćas kraljica. Upravo si ostala bez nedeljnog honorara jer si mi bacila papuče, uništavanje tuđe, uništavanje tuđe imovine, tako je, jeste, evo ja ti kažem da jeste, oduzimanje tuđe imovine je nedeljnje honora. Imam ja para, ko kaže da nema para. Znamo, znamo, videli smo na Malti, kad nisi imala da se vratiš. Suze, znam, kažnje na nedeljnjom honorarom, baš me briga. Moje verne sluge, ja sam noćas kraljica tuge. Iza mene pustoš i tišina, ispred mene puka sirotinja. Ispred tebe nema Darija, suze moje. Moje verne sluge, ja sam noćas kraljica tuge. Suze moje, moje verne sluge, Snežana je kraljica tuge. Ram ta ta. Mića, smiri haubicu za njeno dobro. Nema. I reci joj da mi vrati papuče, pošto ja se ne svađam, ja pevam. Oduzit će joj nedeljni honorar za oduzimanje tuđe imovine, baš me briga. Kontrolisala ga, nije mu dala da pogleda ni levo ni desno. Jednim okom je budno pratila svaki njegov pokret. Pozdrav za sve ljudi koji imaju astigmatizam. Snežo. A Marija Malivuk udara na sve ljudi koji imaju bolest očiju. Tako je. Marija Malivu koja toliko potencira na to što je se njoj desilo i što je imala toliko operacija i jedva preživela. Udara na ljude koji imaju astigmatizam i koji imaju bolesne oči. Kada prođem samo kažu, Marija Malivuk, tako je Sneža. Idemo. Kako kaže ovaj predsednik? Kako si, Jovana? Terad. Ćao. Marija Malivuk. Marija Malivuk, ajmo. Znam, razumem ti. Znam. Najgore ti kad si sam. Znam. Ima i Dario S, nisi primetila. Nisi primetila i Dario ima S. Traži telo tvoje. Al pala ti je za mena, loša su vremena, a ti karakondžula i sad si neraspoložena. Dobre više, jebote, še pićeš kurac. Stavno to više pićeš kurac. Pa eto, volim. A ne znam šta je problem da joj pevam, Mića. Jebe ovde danima, sve ljude ona. Pričala je o mom mužu, s kim je on mene varo. Priziva tu neke debile. Pa priča za sebe, šta? Nije me varo muž ni sa kim. Ja volim svog bivšeg muža najviše. Mene si smarala mesecima na garnituri i pričala isto tu. Najviše i svoju decu. Pošaljite mi snimak, video za novu godinu. Jedva čekam da vas vidim, a ti ćeš sama da uvrneš u tom ćošku. Uzeti je nedeljni honorar, baš me briga za papuče. Moje papuče koje koštaju 400 dinara, sad koštaju možda 200 evra. Navikla da je ostavljaš, sama ranjena, ranio te Dario baš. Sama navikla
da je ostavljaš. Mini koncert završen, idemo dalje.